Ćao svima, ja sam Čoda sa kanala Zvoganj. Danas ćemo raditi nešto malo drugačije nego na šta ste se navikli do sada. Otvoren je Toon Boom, kao što vidite, program u kojem inače radim animaciju, ali danas ćemo malo da crtamo, čisto da ja mogu da se koncentrišem, da pričam preko toga. Izvinjavam se odmah zbog zapušenog nosa, bolest... što se ja izvinjavam što sam bolestan. Vi treba meni da se izvinite. Idite ulicom, širite bacile, ljubite se usta, fuj. Crtat ćemo dinosaurusa, počet ćemo naravno od glave kao što sve počinjem kad crtam. To vratno nije pametno, neki ljudi rade skicu, ali pff, šta oni znaju. Ovako izgleda valjda glava dinosaurusa. Kao da postoji samo jedan dinosaurus. Okej, usta, ne znam da li imaju donju vilicu. Preskočit ćemo je zato, ne želimo da pogrešimo. Ovo mi se sviđa, jedna tibica ovako malo. Dinosaurus se najeo čega god, šta god dinosaurusi jedu, jabuke verovatno, evo, nemam pojma. Dobro, treba nam ruka, to je uvek komplikovaniji deo, ubosti prste da izgledaju kako treba. Ja mogu da živim sa tim. Dobro, drugo treba barem da liči na prvu ruku. Ne. Da, ovaj program ima neki algoritam koji ispravlja tvoje linije, misli da je pametan. I onda ti upropasti savršenu ruku. Morat ću malo da se bolje koncentrišem za ovu. Savršen, ova ruka je jebeno savršena, želim i ova prva da bude kao ova druga. Tako obično kad roditelji dobiju decu. Ako drugo ispadne bolje, onda žele da ova prva bude kao ova druga i onda se ponašaju užasno prema njemu i budu pasivno agresivni. Čekaj, šta je dinosaurus bez repa? Realno? Up. Evo ga, da nije malo, nije prevelika, dobri. Tamanica. Okej, dinosaurusu treba ova linija, zato što... Šta vas briga zašto treba ta linija? I zubi da može da žvaće sve te jabuke koje jede. Čaga, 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 čaga. Aba, a, fino. Izrazit ćemo malo desni, čisto da bude kao da se... Kao da reži. Sviđa mi se ovo. U dobrom smeru ide. Sa gornji zubi. Opa, aba. Dobro. Sad, aha, malo sam se zajebao ovaj. Ne mogu sad da nacrtam desni, ali nije bitno. Eto, samo izbacio donju usnu. To rade dinosaurusi. Šta znate? Šta vi ošte znate o dinosaurusima? Eto, on je ljut sada. Što bi dinosaurus ošte bio ljut? Realno, nije živeo u isto vreme kad i ljudi. Mnogi misle da su dinosaurusi i ljudi živeli u isto vreme zbog jebenog kremenka. To je potpuna dezinformacija, to su milioni godina razlike. Oči. Možda nisu imali ni oči, kako možemo da znamo, videli smo samo njihove fosile. Možda su imali nešto mnogo više cool, tipa rupe ili granate. Neki kao odsjaj. Samo do kružić. Ovo je savršeno. Ovo mi se baš sviđa. Uradit ćemo isto kao i sa rukama. Obala. Dobra, dobra pozicija za oči, tačno tu iznad usta, ispod glave. Kao što to inače bude. Stavit ćemo ih malo ovde. To je karakter koji želimo. Ljut je, ali je izbunjen takođe. Šta on zna? Nisu sigurno bili prepametni. Evo neke nozdrave, jer ga crtamo živog. I ovo mi se sviđa za sada u kom smeru ide. Aba. Imali su ove kao neke... Kako se to zove, čiroki. Resice, valjda. Ne znam čime im zapravo služi to. Ne znam čemu im zapravo služi to. Aba. Interesantno je kako prva dva uvek najbolje izgledaju i onda kasnije kad izgubiš koncentraciju i volju, onda šta god, bro, posljednje dva uvek izgledaju baš problematično. Ok, idemo to do dna leđa. Ovo već predugo traje. Aba. A, fino. Dopada mi se. Ništa, uradit ćemo isto i sa repom. Samo moram skontati to sam uvijek imao problem, ne znam kako da završim to. Ne znam gde se tačno završava ta rezica. Da li ide do kraja repa? Aha, ovo je jebeno užasno izgleda. Ajmo opet. Ne, pravo ovako. Ne, izgleda ko Charmander. Sa jako malim plamenom. Aba. Radim istu stvar u krugu, ovo ne ide. Samo ću napravim kao da se malo izokrenuo rep i kao vire par. A, možemo da živimo s tim. Nemojte gledati u rep. Šta još treba? Malo da ispravim oči. Da, sad je mnogo bolje. Nije mi dovoljno ljut. Mislim da mu fale neke obrve. Samo da mu zatvorim linije da možemo da ga bojimo kasnije. Ege.
dinosaurusi su valjda bili zeleni, to je vjerojatno nijedan nije bio zeleni, ali ove ilustracije i treba sve da izgleda pitko i lepo. Ovo nijedan sam mi se dopadao. Baš je svarljiva. I roze boje za desni. Mogli bi neku naranđastu za resice. Desi. Oba! Evo. Da, super, sviđa mi se ovaj kontrast. Tople i hladne boje. Valjda tople i hladne boje, nisam siguran, nemojte da zapamtite ovo. Opa. Alo! Dođi on. I evo, tebi i tebi. Cool. Ajmo te obrve da dodamo. Želim da bude baš ljut. Da kad se pojavi pred drugim dinosaurusima da ga pitaju tebra što si tako ljut. Nemam ništa. Šta mu fali, mogli bi da dodamo neke podršnjuke, čisto da se vidi koliko je umoran od branja jabuka ceo dan. Nadam se da je više od drveta, pošto ne znam kako bi inače brao jabuke. Ok, senčenje. Ja to radim ovako sad, nisam siguran da li je to najlakši, najpravilniji i najefikasniji način. Ali uzem boju koja se razlika od boje koje je on, čisto da je bolje vidim. I povučem ovako dve linije, čisto da zatvorim tu sekciju crteža. Da mogu da koristim kanticu, onda da obojim u neku tamniju nijansu. Jer s te strane, jel te, kao je senka. Jer je s druge strane sunce. Kako, koje sunce? Gde vam je mašta? Aba, evo ga. Okej, poprilično sam zadovoljan, sviđa mi se u kom smeru ovo ide. Mogli bi da dodamo neku pozadinu, baš volim da crtam pozadinu. Nećemo ništa pretenciozno, samo čisto da upotpunimo ceo crtež. Treba nam neka lepa plava za nebo, koja neće previše vući na ovu nijansu. Ajde, može ova. I da me ne shvatite pogrešno, ovo nije tutorial za crtanje. Ja sam verovatno posljednja osoba koja treba da vas uči da crtate. Dobar, možda predposljednja osoba. Ne znam da li se sećate Bruce Blitza, koliko sam mrzeo tog gada. Sotono lično. Ne znam da li ste ta generacija, zavisi. Mi kad smo bili klinci, na Happy-u se puštao taj njegov show gde učio djecu da crtaju. I jebeno užasno crtao. I svi su preslikavali to, obožavali su ga. I onda dođe tako na čas likovnog sa precrtanim njegovim crtežem i onda ponosno baca na katedru. Baš me trigerovalo to, ne znam zašto. Uvijek provolim da nisam obojao zube u belu te kad stavim pozadinu. Voila, i eto, to je otprilike to, mislim, to je naš dinosaurus. Sad vidim ovaj desni oblak koji je verovatno opasno boli ljude koji imaju OCD, ali mislim, to je život, morate pre ili kasnije da se suočite s nekim stvarima. Sve su to neke savršene nesavršenosti koje čine naš život takvim kako mnogo kenjam. Ćao!